Pozdrav, dobri moji ljudi. Danas ćemo obraditi jednu veoma interesantnu stvar koja nam se trenutno događa, a to je jako čudan svemirski objekat pod nazivom 3I Atlas, ili zvaćemo ga kratko Atlas. Nažalost, današnja civilizacija je potpuno podeljena i ja to sve shvatam. Podelili smo se do te mere da jedni veruju da je zemlja ravna i zatvorena, a drugi da je svemir stvaran, ogroman, maltene beskonačan i da je zemlja okrugla. Međutim, iako zaista nismo u stanju da sa zemlje vidimo kog je oblika naš svet na kome stojimo, ono što možemo lako dokazati je da je svemir stvaran. Za to nam nije potrebna niti NASA, niti moderna tehnologija, već samo dva posmatrača i čuveni zakon paralakse. Ovo su naravno svi primetili kada se voze automobilom. Trake deluju kao da lete pored automobila, dok obližnje brdo u daljini deluje kao da stoji. Pomoću te proste matematike, dva čoveka na razdaljini od samo 200 km čak svojim očima mogu videti odstupanje u mesecu u odnosu na položaj. Dovoljno je samo da obojica uslikaju fotografiju i da kasnije uporede slike. Videće da se zvezde nisu pomerile ni malo. Međutim, mesec jeste. I na osnovu tog jednostavnog zapažanja i prostom matematikom lako se dolazi do 100.000 km udaljenosti. Kada bi kojim slučajem imali i novca da uložite u sprave od više hiljada evra, vi bi apsolutno bili u stanju da izmerite i maltene tačnu udaljenost nas od meseca od 380.000 km. Jer vi znate za koje vreme prolazite pored običnog drveta koje se nalazi na udaljenosti od 1 metra. Na osnovu ovog zakona paralakse, današnja nauka praćenja Atlasa se i zasniva. Njegov položaj, njegova brzina, vreme dolaska, sve se svodi na merenje paralakse. Sada sledi zašto je ovaj objekat toliko zanimljiv. Naravno, imamo i onu treću grupaciju ljudi koji veruju u vanzemaljce i u intergalaktičke posete, na osnovu mnogobrojnih iskustava koje ljudi dele, kojih jednostavno toliko da ne možete da ih zanemarujete. Takođe, u samoj nauci postoji velika kontroverza oko toga da li se nešto može nazvati nekom drugom civilizacijom koja dolazi ili je to obična kometa. Dakle, kosmos je u svakom slučaju veoma kontroverzna tema i izaziva mnogo emocija. Prva anomalija i veoma čudna anomalija na snimcima Atlasa pokazuje kroz spektroskopiju prisustvo ogromne količine nikla, ali bez tragova gvožđa. Ovo je inače uopšte neočekivano kod bilo koje komete, kod kojih se stalno ponavlja isto pravilo i sličan odnos nikla i gvožđa. Dakle, prvi put imamo čudan objekat koji na spektroskopiji, a to je tehnika upravo razvijena ne bi li se moglo utvrditi šta se nalazi u toj svetlosti, u tom oblaku bilo kog tela koji se posmatra. Ova tehnika je toliko napredovala da su ispisani svi elektromagnetni obrisi svakog elementa u svim različitim uslovima. Uz pomoć veštačke inteligencije i brzine poređenja, kompjuter brzo pronalazi o kakvom se tačno elementu radi. I svetlost kao i miris ostavlja svoje zapise i svoje tragove. Primjera radi, mirisom vi znate tačno o čemu se radi, iako niste videli šta ga je izazvalo, zar ne? Tako isto svetlost i materija ostavljaju svoj unikatan pečat koji ih prepoznaje. Ovo se naravno odnosi na objekte koji su nam u neposrednoj blizini, a Atlas je ušao u naš sunčev sistem. I evo, kao što možete vidjeti na ovom prikazanom grafikonu, dakle odnos nikla i gvožđa. Sve ono što smo kroz istoriju shvatili, promatrajući takve objekte, komete, asteroide i druge intergalaktičke objekte, je da se nikl i gvožđe uvek pojavljuju jedan pored drugog. Dakle, svaki objekat u spektroskopiji pokazat će uglavnom ovakav nekakav odnos gvožđe i nikla. Primjer radi, tipična kometa ima 0,5 gvožđa, a tek 0,05 nikla. Ili malo manje gvožđa, malo više nikla. Međutim, Atlas je potpuno neočekivano nikl na 0,9, a gvožđe na svega 0,02. Dakle, objekat koji je nešto drugačije od svega što smo do sada videli i samim tim je, priznaćete, vrlo interesantno. Šta je to? Kako je uopšte moguće da se odjednom pojavi ovolika količina nikla u odnosu na gvožđe? Tu sada priča počinje da biva zanimljiva. Šta mi znamo o niklu i gvožđu? Znamo to da su hemijski neverovatno slični i da se uvek javljaju zajednički u leguri, poput nekakvog gvozdenog kamena. Prirodno odvajanje nikla od gvožđa, što je zapravo i najvažnije, se odvija uz vrlo specifične uslove.
U svemirskim uslovima to bi bila ogromna jezgra, planetarna jezgra ili velike, ogromne mase. Međutim, mi to također vidimo i na malim razmerama, a to vidimo kod inteligentnog čoveka koji je osmislio tehnologiju kako da prečišćava nikl i odvaja ga od gvožđa. Ono što Atlas odaje je ekstremno jak signal nikla i gvožđe ispod praga detekcije. Kod rafinisanja nikla, gvožđe se uklanja, a dobija se logično čist nikl. Nus proizvod tog procesa je gas nikl tetrakarbonil. Izuzetno redak molekul u prirodi, ali tipičan u metalurgiji. Ovaj gas je stabilan na niskim temperaturama i lako bi mogao preživjeti u hladnom međuzvezdanom prostoru. Takav hemijski potpis u laboratorijskim uslovima direktno je vezan isključivo za ljudsku ili tehnološku obradu metala. Pre pojave Atlasa, čisto podsjećanja radi, imali smo još 2 intergalaktička objekta, Oumuamua i Borisov. Međutim, jedan i drugi su već od starta odavali one tipične karakteristike jedne komete ili jednog letećeg kamenitog ili gasovitog objekta. Sad, pošto sam i sam skeptik, znate, mi smo svi upućeni i u te priče Blue Beam, koji je scenario ili namera ovih na vrhu koji nas kontrolišu da jednostavno predstave lažnu invaziju vanzemaljaca, kako bi uspostavili globalistički sistem. Šta mi znamo o tim objektima koje ne možemo da vidimo? I ono što je upravo zanimljivo je to da će Atlas, za razliku od 2 prethodna, biti vidljiv i običnim, malo skupljim teleskopom na Zemlji. Tako da će mnogobrojni ljudi, pa i na YouTube koji imaju kanale baš vezane za ozbiljnije teleskope, moći da je snime. Dakle, ta logika razmišljanja da je ovo jedna priča koja je možda vezana za nekakav Blue Beam i ne pije vodu jer će Atlas zapravo biti i vidljiv običnim teleskopom. Po meni ovo je veoma korisna informacija jer ćemo imati i ono najvažnije, potvrdu koliko su naučnici bili u pravu i koliko nam je tehnologija danas dobra. Postavlja se i ono, naravno, zdravorazumno pitanje, šta ako je zaista to objekat inteligentnog karaktera? Da li će naši vlasnici dozvoliti da mi znamo da nam se to približava ili ne? To je sada isto jako zanimljivo pitanje. Jedno je ako oni učine prevaru, a drugo je ako je to stvarno. Da li bi oni to nama rekli, izazvali masovnu histeriju ili bi taj podatak jednostavno prećutali? Kad malo bolje razmislite, logičnije je da bi se taj podatak prećutao. Uzimajući u obzir logiku naše civilizacije ili tu ratobornu, krvavu, odvratnu logiku, ti koji odlučuju bi prvo pošli od toga da su to naši neprijatelji. I samim tim, zbog ogromnog broja ljudi na svetu, a jako malo skloništa, logično je, porodično i ljudski, da bi izabrali varijantu da o tome ćute. Postavlja se pitanje kako mi da znamo da li ćemo dobiti sve naučne podatke. Pa nikako. Zato je i važno da na samom početku bilo kakvih događaja, da tada prikupljate informacije. Sve što više vreme prolazi od tog trenutka, informacije se prljaju i na kraju se više ne zna šta je istina. Na početku uvek radoznao čovek će uposliti prvo svoje naučnike, svoje posmatrače, da gledaju šta je, jer je to njihova dužnost. Čim oni uoče nešto što je zanimljivo, ok, ide malo veće istraživanje. Ako to zanimljivo postane suviše opasno, to preuzima vojska. Ako vi niste ispratili čitavu situaciju od početka, vrlo ubrzo nakon toga ćete ostati bez ovih podataka ključnih, ako se radi o nečemu što nije za široku javnost. Sledeća, još po meni luđa stvar koju Atlas izdvaja od svih drugih je sadržaj ugljen dioksida. Tipično najveći deo mase svih kometa koje su do danas snimljene čini voda. Zato se i smatra da je voda navodno došla sa kometa, iako to ne mora naravno biti istina. Uobičajeno je odnos gasova u kometi, dakle ima 10 do 20 puta više vode nego ugljen dioksida. Analize Hubble teleskopa pokazale su da ima 8 puta više ugljen dioksida nego vode. Dakle, zamislite, tipično bi bilo da bude 20 puta više vode nego ugljen dioksida, a kod Atlasa imamo 8 puta više ugljen dioksida nego vode. Dakle, radi se o objektu na koji mi nismo navikli, za koje mi nemamo nikakvo objašnjenje, pa čak i ono naučno, verovali u njega ili ne. Do sada ni jedna poznata kometa u našem sistemu nema toliki višak ugljen dioksida. Najbliži tome teoretski mogu biti objekti koji se nalaze na samom rubu solarnog sistema.
daleko od matične zvezde ili sunca. To sugeriše da ova kometa nije nastala u uslovima sličnim našem sistemu, dakle mora biti potpuno drugačije. Atlas dakle možda potiče iz sistema gdje je ugljen dioksid dominantan, očigledno u odnosu na vodu, što bi onda značilo da planete kakve smo mi navikli i kakve mi očekujemo da vidimo, uopšte ne moraju biti tačne. Mogu postojati potpuno različiti i nama neobjašnjivi, nezamislivi planetarni sisteme. Ako je kometa bila dugo izložena kozmičkom zračenju, voda je teoretski mogla da se izgubi, dok je ugljen dioksid kao teži ostao zarobljen u dubini. Naravno, uvek postoji objašnjenje, ali naravno samo teoretsko o godinama i milijardama godina starosti, što je naravno nedokazivo, a čim nije dokazivo, ne treba ni da nas interesuje. Ono što je za sada interesantno, da je ovaj objekat neuobičajen do te mere da podsjeća na veštački materijal. Ovo je izjavio jedan od profesora sa Harvarda. Međutim, on je to izjavljivo i za Borisov i za Oumuamua, tako da može lako biti neki naučni prezentator ili neko ko navlači ljude na nauku, izlazeći sa tako velikim, grandioznim stavovima. Međutim, ono što je definitivno tačno je da se po svim merilima ovo telo razlikuje od svega što smo do sada videli. Ono što je zapravo interesantno i što proističe iz ove priče je ugljen dioksid. Ugljen dioksid jeste vezan za svu našu industriju. Dakle, sve što radimo, proizvod je maltene ugljen dioksid. Zato ga zli igrači u našem sistemu i koriste kako bi nas sutra naplatili porez na vazduh. Ali to je definitivno tačno da je proizvod sagorevanja ugljen dioksid. Što ponovo upućuje na čudnost da i Atlas ima toliki stepen ugljen dioksida i može sugerisati na, ko zna, i tu neku civilizaciju koja dolazi može i da nam pomogne. Često razmišljam o tome, ja ne znam naravno da li postoje vanzemaljci ili ne. Ja ne znam jer nisam video da li vanzemaljci postoje, ali ono što je definitivno najvažnije od svega toga, mi nismo ni svesni kako oni dolaze ovde. Postoji velika verovatnoća da i ne dolaze od nekle, nego su ovde sve vreme sa nama. Ali to je sada čitava nauka zašto je jako teško putovati kroz tolika ogromna prostranstva, pa nećemo ulaziti u to. Pitao sam sebe gledajući ovaj današnji svet i ovu veliku nepravdu koja nam se događa iz dana u dan, koja čini se postaje sve veća i veća, da čovek poželi da dođe tu neka inteligentnija civilizacija, da nas postroji i dovede u red i da nekako preskočimo tih 400-500 godina istorije. Mi sa našim mozgom naravno razmišljamo kao civilizacija jako ratoborna, gde sila Boga ne moli i naravno plašimo se posetioca, ali šta ako su ti posetioci, ako uopšte postoje, dobronamerni? Onda bi mogli vrlo lako da nas reše ovih naših problematora koji nas svakog dana kradu, zamajavaju i pričaju nam gluposti i zapravo vuku svetu unazad. Tako da meni ta priča deluje prilično pozitivno. Moram da priznam da bi se baš nadao takvoj nekoj naprednoj civilizaciji koja ima moć i jednostavno dođe ovde, lupi šakom od sto i zavede red u ovom našem neredu. Ali isto tako, sa druge strane, postoji i ona bojazan zašto bi Bog stvarao toliki svemir ukoliko želi da se družimo. Ovo je zaista veliko filozofsko pitanje jer sve upućuje na to da je pametni Bog toliko odvojio da se slučajno ne sastanemo jer očigledno nismo normalni. Uvek se vatamo za nekakvo nasilje. Ono što je takođe interesantno i atipično za Atlas je i to što jako brzo i neobično menja sjaj, dakle događa se promena sjaja neočekivano, što upućuje na to da objekat može delovati kao da emituje svetlo, a ne samo prirodne refleksije. Naravno, ovo je sve pod velikim znakom pitanja, ali to je nešto što ranije nije do sada primećeno. Ovo je pre svega podstaklo raspravu jer je Atlas, za razliku od drugih kometa, vrlo rano počeo da menja sjaj, čak i u hladnijem delu solarnog sistema u odnosu na druge komete koje tek kada se približe Suncu pokazuju isparavanja i nekakvu reakciju na prilazak. Ovo se naravno događalo na samim početcima praćenja i očekivano je bilo da će nastaviti sa još većom aktivnošću, međutim ispostavilo se potpuno drugačije i to možete vidjeti na ovim grafikonima. Na ovom prvom grafikonu je zapravo prikazano kako izgleda jedna tipična kometa. Dakle, kako se približava Suncu, ona se naglo penje i najaktivnija je kad je najbliža Suncu i onda lagano pada, očekivano, a kod Atlasa vidimo da je krivulja prilično stabilna sa blagim neznatnim padovima.
Dakle, čak i ovaj pokazatelj upućuje da se radi o nečemu jako čudnom i veoma interesantnom. Na sve to Atlas spada u trenutno najbrži ikada snimljen objekat u istoriji merenja. Dakle, ne samo sve ovo što ima od karakteristika, već je i najbrži do sad. Kreće se brzinom od oko 240.000 km na čas. Ta brzina je izvan bilo čega što je opaženo kod drugih kometa. A sada možda i najzanimljivije otkriće i po meni najupečatljivija čudnost ovog objekta leži u cijanidu. Cijanid je zapravo otisak raspadanja organskih jedinjenja. I ovo ne bi bilo ništa čudno jer komete inače sadrže otiske cijanida. Međutim, Atlas ima previše otiska cijanida. Ajde da vidimo šta se sve otkrilo vezano za to. Kod većine kometa u našem sistemu cijanid postoji, ali nikad jako i u širokom smislu. Često se vidi pored drugih organskih tragova poput ugljenika, azot hidroksida i tako dalje. Astronomi su 19. avgusta 2025. godine izmerili emisiju cijanida i dobili jasne podatke od oko 10 na 24,9 molekula u sekundi, što je još intrigantnije. Drugi gasovi, poput hidroksida, ugljenika, su bili gotovo nevidljivi u istom merenju. Što je potpuno neočekivano jer sve druge komete do sada su pokazivale upravo suprotno, da se cijanid nalazi u toj određenoj grupi elemenata, izotopa ugljenika, azot hidroksida i tako dalje. U Atlasu je ono očekivano potpuno zakazalo jer se cijanid zapravo stvara u sve većoj i većoj meri, a ostali elementi maltene kao da i ne postoje. I ovo je već 7. ili 8. neverovatna čudnost vezano za ovaj fascinantan objekat. Pravo iznenađenje usledilo je nakon toga. Spektroskopske analize otkrile su da emisija cijanida drastično raste kako se kometa približava Suncu, što je izuzetno strm porast. A svi podaci zajedno pokazuju da se radi o vrlo aktivnoj, ali hemijski prilično neobičnoj kometi. Što na kraju znači da je Atlas jedan od najizolovanijih cijanidom bogatih kometa ikada zabeleženih. Kako se objašnjava ovaj rast cijanida? Naučnici predlažu da se radi o hemiji duboko u kometi. Međutim, ovo je sve u domenu špekulacije jer ne može niko dobiti uzorak. Zvanično se naglašava da sve što gledamo govori da je ovo kometa kakvu nismo ranije videli, možda čak i proizvod drugog, dalekog sveta, ali da li to znači da je veštačka? Ne, nema čvrstih dokaza. Ali ponovo se postavlja pitanje da tih čvrstih dokaza ima, da li bi ih mi ikada i saznali. Moje mišljenje je da ih ne bi nikada saznali. Da bi bili potpuno iznenađeni, jer uvek postoji ono, ali nismo videli na vreme, nismo ispratili, svemir je veliki i tako dalje. Dakle, Atlas se pokazuje kao jedna vrlo zanimljiva stvar, objekat, kometa, letelica, što god da je, međutim nije jedina čudna pojava za koju jednostavno ne možete imati apsolutno jasno da li je prirodnog ili veštačkog karaktera. Ma koliko je zvanični stav onako poluismejavački prema verovanju u daleke posetioce, mi ne možemo znati da li od tog ogromnog broja ljudi koji tvrde da su bili posećeni, da su videli, da su bili oteti, da su bili vraćeni, da su čak na njima rađeni eksperimenti. Kako mi možemo da budemo sigurni da svi oni do jednog lažu? Šta ako jedan od njih govori istinu? Zato i biram uvek tu opciju da ne pripadam ni jednoj teoriji, već da svaku teoriju istražujem. Svaku teoriju ću da prigrlim i da je dobro proučim jer u svakoj leži mnogo istine, ali isto tako i mnogo laži. Mi ne možemo da znamo, čak i da ta civilizacija može jednostavno biti svesna ko je posmatra, pa shodno tome izgraditi letelicu koja bi naravno to zamaskirala, možda nekim kamenom. I mi smo nekada gradili piramide, a danas kuće pravimo od rigips ploča, gipsanih ploča, zar ne? Takva napredna vrsta bi prilično lako sakrila tragove. Međutim, ukoliko vidimo povišeni cijanid, vidimo više nikla, to je ono što možda ne mogu da sakriju. Zar ne? Često i postavljam to pitanje ovog nelogičnog stanja u svetu. Ako smo svi svesni da smo naučno napredni, dovoljno inteligentni, tehnološki opremljeni i znamo kroz proučavanje psihologije, psihijatrije i svega da čovek može da se programira i na apsolutnu ljubav, poverenje i sreću, zašto naši vladari ne biraju već taj provereni recept? Da potpuno zabrane prikazivanje agresije, kao danas pornografije. Za 6-7 meseci, godinu dana, od 10, 15 i 20, da ne govorimo, imat ćete civilizaciju koja će zaista verovati da svako govori istinu.
Kao što smo danas programirani na ovaj suludi sistem, da nam dolaze roboti, da nam dolazi digitalna valuta u kojoj se odričemo naše poslednje oaze sigurnosti, a da to i ne primećujemo, mi shvatamo da smo isprogramirani. Na isti način, ali suprotno, mi možemo biti programirani na nešto što se zove ljubav, sreća, poštovanje. Zašto se to ne koristi, to znanje? Zar elita ne bi želela da ima mir? Pa naravno da bi želela da ima mir i da ima sve nas koji ih volimo i poštujemo. Pa zašto sama želi da ih mrzimo? Pazite, ovo pitanje nije uopšte naivno. Ovo pitanje je veoma filozofsko i ima dosta logike. Zašto biraju da mi njih mrzimo? Ako već znaju recept za mir u svetu. Dakle, mi ne znamo ko je oko nas, mi ne znamo kakav je ovaj svet, mi ne znamo da li je ovaj svet materijalan ili nije, da li u ovom svetu postoje još neke dimenzije ili neki putnici koji mogu prolaziti kroz njih, da li možda postoje ljudi koji su ovde konstantno i to takođe zanemarujemo. Ne znamo koliko je civilizacija pre nas živela na ovom svetu. Šta ako su neke stigle do ogromnog napretka, pa su shvatile kako da žive večno, te mogu da se kreću kroz vreme? Šta ako je Isus Hrist konstantno tu prisutan? Šta ako je on upravo čovek koji želi da nas nauči o tome da se ne uništavamo više iz početka? Zar ne? Mi to ne možemo da znamo, mi to možemo da ismejavamo, ali samo na onaj način da svakog ko nam ispriča takvu priču ubedimo da je lud, da je budala i da želi pažnju. To nam je jedini dokaz da on nije u pravu. Ali šta ako je u pravu? Šta ako se nekom od nas to desi? Da li onda i nama niko ne treba da veruje i da nas smatra za budale i ludake? Postoje i dotični FRB signali ili skraćeno brzi radio signali. Oni su izuzetno kratki, veoma snažni impulsi radio talasa koji detektuju radioteleskopi. Trajanje može biti od nekoliko milisekundi do nekoliko desetina milisekundi. U tom kratkom vremenu mogu da oslobode energiju koliko sunce zrači za nekoliko dana. Pazite ovo. Pojavljuju se u radiofrekventnom opsegu 100 MHz do nekoliko GHz, dakle kroz maltene čitav spektar viših, naravno, frekvencija. Većina poznatih FRB signala dolazi iz galaksije udaljenih milijardama svetlosnih godina. Ovo je sada špekulativno, ali ajde da im verujemo na reč. Prvi ovaj signal otkriven je 2007. godine u arhivskim podacima Parkers radioteleskopa, poznatog kao Lorimer Burst, Lorimerova eksplozija. Od tada su detektovane stotine FRB-ova, a tek manji broj njih precizno lokalizovan u prostoru. Postoje 3 vrste: jednokratni, ponavljajući, periodični. Jednokratni pojavljuju se samo jednom i više se nikada ne ponavljaju. Zatim imamo ponavljajući. Isti izvor emituje više impulsa u razmaku od jednog dana, meseci ili čak godina, dakle bez ikakvog pravila. Imamo one koji se periodično ponavljaju, a relativno retki impulsi se ponavljaju u pravilnim vremenskim ciklusima. Ovaj poslednji je po meni veoma zanimljiv, složit ćete se. Dakle, signal se ponavlja i to u tačno vreme, pod istom frekvencijom, pod istim radiotalasnim obrisom. Zanimljivo. Dakle, mi ne znamo šta su ovi signali i šta ih stvara. Jer je svemir ogroman. Ne vidimo sve, ne vidimo beskrajno. Ali isto tako i ne znamo da li su ti signali poslati od prirodnog izvora ili od veštačkog. Jer znamo da mi postojimo. Ovo je osnovni razlog zašto ne trebate nikada da ismejavate drugog čoveka. Dakle, mi postojimo, pa zašto onda ne bi očekivali i zašto je to za ismejavanje ako pretpostavimo da možda i neko sličan nama tamo postoji i šalje nam signal. Dakle, ovo je samo TV propaganda koja je preko filmova i serije i svega unela to da to treba da ismejavate. Kao što danas, ako ste primetili na Netflixu i na ostalim, uglavnom Isus pominje se samo kad je nešto jako strašno. Jesus! Dakle, nikad kao lepa stvar. I logično je, ako malo dobro razmislite, dobri moji ljudi, što je sve manje i manje hrišćana u Evropi i u Americi. To je ta propaganda, to je to što oni znaju, ali jednostavno biraju da koriste u negativno. Korišćenje tih negativnih vesti počelo je od rušenja kuli bliznakinja. Tada su Amerikanci shvatili, barem se tako pričalo, da to navodno prodaje proizvode više.
ovo je naravno glupost kada malo dublje razmislite. Ako želite da usmerite propagandu u društvo koje vas voli, poštuje, gleda kao Boga, a da želite da on kupuje, pa lako ćete ga naterati da kupuje. Reklamirat ćete mu proizvod. Dakle, uopšte ne mora da bude negativna energija da bi se proizvodi prodavali. Tako da ta priča nema smisla. Ali ima smisla u tom pogledu što mi ne znamo šta njih tera na to. I onda možemo da postavimo pitanje šta ih zaista tera na tu konstantnu promociju negativne energije. Možda je to i sasvim priroda neki ciklus. Mesta gde se mi nalazimo, položaje u odnosu na centar naše galaksije. Mi ne znamo ni šta je u centru naše galaksije. Smatra se nekakva crna rupa. I ako se samo zapitamo šta ako ta crna rupa zaista postoji onako kako naše teorije matematike pokazuju da bi trebalo da postoji. Jer crne rupe nisu izmišljene tek tako, već je matematička teorija, formula, koja se pokazivala kroz vreme kao tačna, jer opisuje precizno nekakve podatke. Svedoci smo. Gledali smo pomračenje meseca preko oko par dana. Tačno je bio u sekund kada je najavljeno da će biti. Da li iko ikad razmišlja o tome koliko je teško znati toliko precizno, unapred, kada će se tačno desiti nekakva pojava. Dakle, mi posjedujemo neverovatno znanje i neverovatnu tehnologiju da bi tu istu toko lako ismejavali. Dakle, nikada i ne treba ismejavati niti jednu priču, jer mi ne znamo šta je istina. I sa ovim ćemo i da završimo današnji video, ali istraživanje ovoga se nastavlja. Zasigurno. Pozdrav, dobri moji ljudi i sve najbolje.